Definitivno moram da stanem. Ali mislim, čekaj. Definitivno moram da stanem i da kažem šta je sa ljudima na deonici Kraljevo, Vrnjačka Banja do Trstenika. Šta je sa tim na ovom pravcu? Mislim, okej, možda je i moja greška, ja sam se malo sklonio u desno, on je kao izračunao u svojoj glavi, okej, provući ću se. Ali mislim, čekaj, i malo pre sam isto imao jednu situaciju, ali nisam upalio kameru, gde je lik iz suprotne ulice hteo kao taksista kao da skreni. Ja sam mu trubno dva puta i rekao, no, mislim, čoveče, šta, ako sam na motoru, šta, slabiji sam, moram da stanem, ne razumem. Šta, ja nemam pravo prvenstva. Svaki put, ali to je to. Znači, to je ta deonica kod Trstenika i ono. Cool.